Dobroveče, divni ljudi. Tema večerašnjeg videa je iskrenost. Pod iskrenošću pre svega mislim na iskrenost prema sebi. Jer čovek koji nije iskren prema sebi apsolutno ne može biti iskren ni prema jednom drugom biću na ovoj planeti. Na ovome motiviše gomila vaših poruka, gde se vi pitate da li ste bolji ako se žrtvujete za druge ljude, da li ste bolji ako nešto činite zarad nekog drugog, iako to vama ne prija. Dobar čovek je isključivo zadovoljan čovek. Dobar roditelj je zadovoljan roditelj. A da biste bili zadovoljni, morate biti iskreni prema sebi. Mnogo vas mi piše kako doživljava da mu roditelji nakon 10-20 godina kažu kako su nezadovoljni njegovim ponašanjem jer su se oni žrtvovali za njega. Kakav je ovo apsurd i kakav je ovo raskorak u vibraciji? Dakle, ako je neko zapostavio i neke svoje prioritete, dajući se deci. I doneo je tu odluku. A ako taj isti nakon 10 godina kaže kako se žrtvovao za dete i sada ima ogromno očekivanje, to je raskorak u vibraciji. Vi u startnoj poziciji niste bili iskreni. Ako posvećujem vreme deci, ako u tom vremenu hoću da budem maksimalno prisutna, da oslušnem njegovu emociju, da znam, iako neće da kaže ima tu nešto zbog čega je nervozan, pa da ga posavetujem kako da to reši kada iščačkam šta je u pitanju, pa da osetim njegovu najveću radost pa da je podelim sa njim, pa da znam kad mu je najbitniji događaj pa da sam tu prisutna, da sam ja ta koja iz prvog reda aplaudira. To je za mene pravo roditeljstvo, to deca pamte. Ako sam ja provela to vreme s detetom, jer je to moje dete i to vreme je moje vreme, onda je to davanje, a ne žrtvovanje. I ja onda neću reći kako sam se žrtvovala za dete. A ako sam rekla da sam se žrtvovala, onda startna pozicija nije dobra, nije iskrena. Pa vas zato molim da se pre svake aktivnosti, pre svake postavke cilja u životu pitate koliko je to usklađeno s vama. Pitate koliko ste iskreni u tom trenutku kad kažete biram da svo vreme posvetim deci. Budite iskreni. Obično je zadovoljan roditelj onaj koji izdvojuje vreme iza sebe, koji i čita, i piše, i sluša muziku koju voli, ima aktivnosti koje voli, pa je posle toga samo bolji roditelj detetu. Ovome razmislite i postavite svoje ciljeve u skladu sa tim. Takođe, ako odete u društvo ljudi koje vam prijaju, vi nosite svoju emociju koja vibrira tamo. Vi vibrirate suprotno, vi ste besni, ljuti, frustrirani što ste otišli tamo. I takvu energiju šaljete tim osobama. A s druge strane, te osobe da znaju iskreno kako ste vi došli do njih, možda bi rekle, Bože, pa zašto je došla kad joj ne prijam, pa neka bude u svom miru i svojoj lepoj emociji. Dakle, to je kompletno jedna prenesena laž. Mnogo bolja odluka je reći, ne, ostajem. Ostajem ovde da radim ono što mi prija. Zračit ću lepo i prenosit ću lepo i svom mikrosvetu je šire. Vi niste bolja osoba ako ste otišli tamo gde vam ne prija. Naprotiv. Vi ste samo odneli tu svoju vibraciju tamo i bili ste lažni prema tim ljudima. Vi ste dobra osoba ako pre svega pratite to što vi osjećate. Ako kad se dajete, dajete se iskreno i bez očekivanja i bez rezerve. Takođe, vezano za iskrenost, postoji još jedan bitan trik, a to je trik duhovnosti. Dakle, ako osoba vezuje duhovnost isključivo za svoje ego, pa je bolja jer je duhovna, to je velika, velika zabluda. Dakle, ako ja radim na sebi samo da bi u očima drugih ja bila bolja ili u svojim očima ja smatrala da sam bolja od drugih, to je potpuno pogrešno, jer prava duhovna osoba nikada to neće reći. Nikada neće reći nekome da je bolja jer je pozitivnija, jer je na višoj vibraciji. Apsolutno ne. Dakle, pazite da ne upadnete u tu zamku ega, jer je to još jedna laž, još jedna maska u kojoj možete ući, da se zaštitite od onog što vas muči iznutra. Dakle, iskrenost je i priznati da mi živimo u materijalnom svetu, da imamo i um
i duh i telo i da je samo balans to troje ono što čini jedan uravnotežen život. Nemojte misliti da ste, ako ste duhovni, bolji od drugih. Pa vaš život u materijalnom, u zdravlju, u vašim odnosima, najbolji je pokazatelj kako koristite duhovnost. Duhovnost je tu da podigne vaš nivo svesti, pa da sve ovo u čemu funkcionišete, za šta ste stvoreni, da uživate i u materijalnom, u svim čulima, u lepoti ove planete, u lepoti svega što nam se pruža, ali sa visokim nivom svesti. A to znači da ćete uživati maksimalno na korist sebe i nikada na uštrb drugih ljudi. Dakle, iskrenost jeste nešto što je ponekad najteže i najhrabrije je biti iskren. Ali tako ste samo vi u vašem identitetu jači. Samo tako i vibrirate istinom, samo tako prenosite to u genetski kod svoje dece, da mogu da kažu da onome što vole, da sa lakoćom kažu ne onome što im ne prija, a i u kolektivnu ljudsku svest. Velika je cena neiskrenosti, zato verujem da ćete birati istinu. Ljubim vas i do sljedećeg videa, veliki pozdrav od mene.